Zavisnosti. Dobro, to je tačno, ali svako polazi od sebe. Nemanja, zbog čega je Luka dobar kapiten? Pa zato što brine o nama, stvarno. Ne, stvarno, Luka je dobar kapiten zato što voli da se druži. Eto, to je prvo rekao, zato što voli da se druži, voli da napravi tako timsko okupljanje, što je veoma bitno za tim. Što se tiče terena, mislim da je pravi vođa i jako mi drago, pošto nije prvi put da mi je kapiten, jako mi je drago što je ponovo kapiten i u Zvezdi, tako da želim mu da bude još dugo kapiten u Crvenoj Zvezdi. Da ti dugo još bude kapiten, Luka. Koji su Nemanjini rituali pred utakmicu? What's up, y'all? What y'all doing? Always interview? Chillaxing. Kupi kart. Koji su Nemanjini rituali pred utakmicu? Pa šta znam, nije neki pretjerano sueveran tip. Nabije slušalice uši, sluša muziku, slabo priča sa kim. Uglavnom je prvi na terenu, pre utakmice šutira, namešta ruku i to je to. Nema ništa specijalno sada što bi bilo pretjerano interesantno. Kako raspoložiš Luku kad Arsenal izgubi? Pa, dobro pitanje, skoro je bilo Liverpool, Arsenal, pa zezam ga malo, vatreni navijač Arsenala i uvijek je zanimljivo kada gledamo fudbal i generalno. Mnogo više poznaje fudbal od mene i prati, pa šta god da mu kažu, uvijek mi uzvrati nešto, pa ne mogu ni puno da ga zezam, ali uvijek se šalim na taj račun. Ko je od vas dvojice bolji u igri, jedan na jedan i zašto? Ja. Zato. Dobro. Tipični Lukini odgovori. Čiji skokovi i zakucavanja najviše oduševljavaju Nemanju? Njega? Da. Pa ne znam. Moji ne, sigurno, ali... Zato što su retki, onda me to mnogo duše i zakucam. Stvarno? Da. Ja. Znači njegovi, zato što su retki, da li te... Gleda često, uhvatim ga da gleda neke klipove po YouTube-u, highlights i tako da... To od onih je što se laže na zakucavanje i na NBA i tako da... Uglavnom gleda NBA igrače. A da li te vodi nekada u Novi Sad? Pa nije skoro, bili smo prošle godine, smo bili jednom i bilo je baš super. Ali nije skoro, pošto treniramo non-stop i veoma smo vredni, onda ni nemamo puno slobodnog vremena. Ovim putem apelujem na Nemanjinu devojku da ga pusti da ide samo u Novi Sad, zašto je ona najveći razlog, zato što ne ide. Nadamo se će se to promeniti tokom sezone. Hvala vam puno na razgovoru. Luka, nećemo ovoga puta pitati kakva su očekivanja pred Euroligašku sezonu. Saznaćemo tokom sezone, ja se nadam. Hvala, konačno, ovo je malo originalan intervju. Drago nam da ste se vidio. Za razliku od Nemanje koji je uvek profesionalac i nema problema da odgovara na sva pitanja. Tako, Nemanje? Ja sam uvijek bio dobar džak i poslušao. Hvala vam puno.